Dobro večer, s Tilda danas narivamo crno-beli svet, a to je ovaj terminal ovako, kod mene malo šareni, može da se našareni i pametno da se našareni, zato što ako crveno znači greška, onda ste super. E, ali za početak, ja nam bi dobro išli, jer si ima jedan zgodan trik. Ako pokrenete ovaj program, na jednom terminalu, a to je ovdje kod mene na laptopu, a na drugom terminalu sa ovim A, onda dobijete ovako nešto, gdje ja sad ne moram da blame tamo i znam šta sam otkucao i kako to izgleda i ili kada kucam s ove strane. Malo je izgubi kao fokus kada ja, kada mi je selektovan ovaj na tabletu, a ovdje fokusiram je u projektoru. I ovo je jedna zgodna stvar sa deljenjem ekrana, da imate taj tmux. Nisam da sad imamo priliku da ga isprobam kao alatku za učenje, ali evo, svašta može da se iskoristi. Jedna od stvari koje sam se skoro igrao je iskreno, nisam još siguran kako radi ovaj otkrivo, je takozvani skript i skript može da snimi ekran, tačnije terminal, tako da možete posle da copy-pastujete komandu, možete pustiti play i to je kao nije video događa se u terminalu, ali kao video ima označeno i vrijeme kad se šta dogodilo. Ali je zgodno što možete posle da uradite copy-paste. Imam sad i nekih web servisa koji puste video, ali koji u stvari je tekst koji trči. Zanimljivo, kada vam treba nešto na brzinu da sklepate, što je DevOps u suštini, sklepaju od postojećeg. I skript ima zanimljivu, ajde stvari problemu ovako. Zanimljivu to da će vam startovati, da neće tražiti eksterne komande, na primjer ovo što ja koristim ovdje je fish kao shell, ali ne treba vam fish da bi vam skript pustio playback tog. I onda sad pucam nešto, ne znam baš kako će ovo, a mi nemamo ovo dobro. Ako imam, ne znam, ovdje sam firewall pravila, bla bla bla. Ako završim, kaže output file typescript, što znači da ja imam ovaj typescript ovdje, koji ja realno ne znam još kako bi pustiti. Ono što pokušavam da, zašto sam namjerno došao na pripreme na predavanje, pokušavam da pokažem da je traženje dokumentacije kada vam treba korisna stvar. Tačnije, ako imate lagan način za traženje dokumentacije, prolazi vam svakakav hack. Malo mi je premalio ovaj timo.
ali ima, da, jedan namljen je pametan koliko su pametni logovi i manje stranice zajedno, to je nepisano pravilo. Tako da imate minus, to ne znam ovako, minus p i minus r, jel, kao rekord i play, pa je, ako mi ustreba da uradim snimanje, ali neko snimanje iz Tilde, neko i ovu. Baš me zanima kako će naše karaktere. Uglavnom završim to sa Ctrl D na ili exit. I sad imam skripta, ovaj TypeScript i mogu da ga pustim sa, ja se da ruke od tastature. I može da se, što je bitno, više ja se dodavim, može da se selektuje. Ovo je bitna stvar. Zašto sam krenuo od ovoga? Najbitnije u DevOpsu je kako ćete deliti informacije i kako ćete znati šta se dogodilo, šta je ukucao, šta je trebalo. Pa ako imate projekat koji je način da zajedno uradite nešto što smo recimo omogućili na ovaj često priliku, tu se jako zgodna razlika da iz kojekakvih zemalja su ljudi na istom serveru i na IRC-u dok komuniciraju i imam ja ideje ili već neko drugi. Međutim, pošto je to dosta ad hoc, jel, nabacujete komande i koji će tu se zapamtiti šta je bilo, skript je, jel, taj dodatak da se nešto zapravo i upamti. I ovo bi, mislim, razlog zašto se zove skript je, zato što iz toga vam je posle pisanje skripte, lagano, a devopsovanje je sve u vezi pisanja nekakvih skripta, u nekakvim jezicima. E sad, jedan od jezika, da li jezika, je grep. Grep ima tako zvanje, u stvari je regex, regularni izraz. Pominjali smo to već, ali ajde malo da uradimo nekih pametnih stvari sa regexom. Pa je, na primjer, ovo su mi, ne znam, pravila za farbu. Šta tačno znači, nije nam bitno, jer sad ćemo da selektujemo tekst. Sad ćemo da vidimo šta se može da se selektuje. Recimo, glupovna, jedan od načina, da selektujete sve što ima if u sebi kao string. E sad, za potrebe negubljenja očiju, zgodno je ako napravite da vam grep kaže gde je to što je našao. Recimo ovo if što je crveno, to je jedna zgodna stvar. I imate opciju za tako nešto. Što znači da evo ovdje zovem minus minus color jednako auto. Dosta komandi ima apsolutno isti ovaj switch, pomaže u traženju, zato je bitan. Tako da, ovo je jedno traženje, ali šta ako hoćemo da, recimo, ja sam znao da prva dva reda u ovom firewallu
su definisanje nekih promjenjivih, ali ja hoću zapravo nešto što izgleda ovako. Šta sam ja sad ovdje uradio zapravo? Rekao sam treba da je ovaj prvi simbol u tom stringu dolar, pa onda bilo koji, pa ovaj ponavljanje, bilo koji broj ponavljanja, bilo kog karaktera i onda if na kraju. Zašto je, na primjer, zašto bi neko normalno koristio ove dve stvari? Zato što, recimo, prvo je definicija, drugo je korišćenje promjenjive. Za slučaj ovo baš firewall, to vam dođe poprilično zgodno da vidite sve gdje se koristi vaše promjenjive i da li su možda ove rajdove ili šta znam. Može da vam uštedi vreme. Međutim, šta ako mi sad iz ovog hoćemo da isprintujemo samo oni koji nisu komentarisani? Ja komentarisam je ovo sa tarom. Pa kažemo, dobro, graf može da uradi... Ajde prvo ovako. Možemo da od već grepovanog grepujemo novo. I onda će prikazati samo jednu liniju. Međutim, lepa stvar kod toga što možemo da obrnemo sa minus v, malo nije baš intuitivno minus v za obrtanje, ali da sve linije koje ne sadrže ono što se traže, u ovom slučaju tarbu. Pa, ajde da ekspandujemo to sa jednom zanimljivom komandom. Recimo da nam trebaju samo promjenjive koje samo imena promjenjivih. To znači prva reč u ovom. Cut je jedan način. Ovo znači da ćeš mi field koji je prvi, a delimiter je space. Ja vam dao ovako nešto. E dobro, ali sada za potrebe demonstracije, ajde da pretpostavimo da imamo extif dva po definiciju. To bi ovako nekako recimo izvedli. Ali mi hoćemo samo jedinstveni. Kako to da dobijemo? Pa prva stvar je, moramo da sortiramo. A, ili ja to ne znam da piše? Kada ne znam da piše? Aha, znam. Ovo sve zajedno mora kao jedna komanda i da mu kažem da mi je to neki output jednako set i echo output kroz sort. Ne radi. Ovo je jedna zanimljiva stvar. Zašto? Polunamirno sam je izazvao, ali ja često se javljam. A to je da ja trenutno koristim fish, ali bash ima apsolutno isti rezultat. Nažalost. Stavljaju tam je da shellovi iz nekog razloga specijalno tretiraju nove redove i space-ove u promjenjivu. I morate da ih ponekad budu magli da upotrebite da bi to radili. Da bi izazvao isti array output, ja sam znao da to može na malo alternativan način. Echo u stvari može da ispiše bilo šta. Ali Echo ima jedan switch koji je A. A prima specijalne karaktere tipa slash no za novi red, pa je sad ima
Ja moram reći više, pa ako hoću da se vratim na onaj primjer, bilo bi what if x if. Jel, ovo je meni više isti output. Recimo da je ovo komanda koja vam ispisuje sadržaj, koja vam grepuje do sada sadržaj iz onog file. Možete da sokirate to i možete na to da udarite takozvani unik i da vam onda jedinstvene pojave linije. Unik radi tako što gleda samo su sebe, zato smo morali da sortiramo. U tome je trik. Čisto da probamo, ovo ne bi trebalo da radi. Može biti nezgodno kada vam treba isti redosled kao što je bio samo jedinstveno. To već mora malo skriptinga pametnijeg. Morate pisati funkcije, a to bi već potrebalo satima. U svakom slučaju, u arsenalu svakog Unixa imate par zgodnih komandi. Zapravo, nemate par, imate vjerovatno jednu hiljadu zgodnih komandi. I ono što je bitno, što se iskristalisalo tokom vremena, je da nije toliko bitno kako su te komande napisane, koliko kako se one ponašaju, da kažemo po nekom standardu. Ono što ćete jako ceniti kao neko ko se bavi DevOpsom je POSIX standard. I razlog zašto ja mogu da pokazujem sve ovo, iako mi je laptop na FreeBSD-u, a znam da važi i na Linuxu i na macOS X-u, je upravo POSIX, to je nama naša borba za POSIX stava, da su stvari možda čak i implementirane drugačije, ali se ponašaju isto. Jer ls komanda, bukvalno ova ls komanda, nije ista na Linuxu i FreeBSD-u ta implementacija, ali se u velikom broju slučajeva slažu šta koji prekidač radi. Ima razlika i jedan način da vam pokažem razlike je, imam različitu komandu koju pokrećem na LS, šta ona radi na FreeBSD ili Linuxu. Tako da, da, vidite da je većina u suštini ista, ali svaka implementacija ima van POSIX-a još nešto svoje, pa je na FreeBSD-u veliko G, a ovdje je minus minus color jednako auto. I LS ima taj color takav. Tako da, mnogo truda je uloženo na koje ćete portabilnost da radi svuda, a to je DevOps da radi svuda, dakle nešto programer napiše i admin odredi da je potreba, to nekako treba da se spoji, da napravite, na primjer, build programa koji će se nekako staviti u neki paket, transferovati na server i instalirati po nekim pravilima. I generalno težite tome da sebe ne zaključate za neku implementaciju, a to je da taj način da se ne zaključate je da koristite što više POSIX-a i to u prevodu znači, da li ovdje piše ništa, mislim, imate koje kakve beleške
u odnosu na odstupanja od standarda i koliko to prati standard, tako da stvarno mala stranica je ono naše sve koje sam pišao. Međutim, nismo mi tu... Nije čitanje jedino što može da se radi na zanimljiv način. Moraju te neke poslove obaviti na više načina. Ok, sad recimo se vratimo na onu prethodnu komandu koja nam je dala ovaj izlaz. Ovo je komanda. Nažalost, može stanu jedan red. I daće samo prvi, evo, ovaj cut je bitan. Zato što će ono do ovoga napraviti, jel, ovo. Ali ovo može da se dobije na drugi način. Ok. E sad, AVK ima ovakvu sintaksu. Šta se dešava s ovim printom? Možda je mnogo više od printa. Ali, kako kad vam treba? Kad ustrba ono u manu stranicu, naravno, i čitanje. Ali, aj sad, da bi bilo kraće, ovo možemo da zapišemo kao... Kao ovo faktički. Ovo da ne kraće. Što znači da ja mogu da avkujem po njemu. U besvesti. Sad ovo, između ovog jedan i ovog dolara nema space-a, ali baš tu nešto da bi seče. Ja vam zapravo, ja sam trebao ovdje da napišem if jednako trt, pa novi red i vrlan if jednako mrt. I ovdje će još uvijek prikazati ovo. Evo da, da ne lažem, da to ovako izgleda u početku. Ali, ono što avk može, a kat nije baš tako sjajan, kada imamo više space-ova, ipak će znati da ako ide tab, pa space, pa novi red, pa otkud, u stvari ne, novi red nije, ne trajte ga tako, znači da da izabere argumenti iako je više white space-ova među njima. Mislim, kad je malo rudimentalniji, pardon, znači prvo polje da mi je delimiter space, pardon, recimo hoću drugo polje. Ovdje ga sam dodao, tačnije puno ovih space-ova, ništa nije našao, pa je našao u sljedećem redu jedan. Dok ovo je lađe jednako kako god space-ova ima između. To je jedna stvarčica za razmatranje. Neće svi program isto seckati. Neće svi isto seckati informacije, stream, stvari koje vi šaljete kroz ovaj pamet. Sad, ajmo mi jedan drugi primjer. Ifconfig vam daje šta je sve od vaših mrežnih uređaja konfigurisane. Ja vam ću da vam preveliko. Možete se da pamet kroz les, pa je to ono što dobijete u manj stranici, obično da ovako... Jel, možete se gore dobro vidjeti. E, ali ifconfig može da kaže daj mi samo jedan uređaj. Jel? Ali nisam siguran da može da mi da sve uređaje, da kažem, ok, aj sad mi treba spisak mrežnih uređaja koje imam. Treba
ostavimo na if config, kakav jeste da dobijemo podatak. I da. I ako pogledajte, jedin red koji kreće od skroz levo je onaj u koji ima ime mrežnog uređaja. I sad kažem, ok, ajde da grepujemo sve koji počinju sa space, ovaj poseban karakter koji je određen white space i sad ovde nema ovih nema uređaja i kažemo ubrni mi selekciju i daj mi prvo polje tako da je delimitar dvotačka ne znam zašto sam sad radio ovo ali vidite kuda vodi ovako nešto verovatno, mislim ne znam šta se sve dešava zato što mi je predao na red zbog malog ekrana, ali ovo je generalna ideja da kao neko ko se bavi DevOpsom vi zapravo muljate tekst skriptama, zapravo komandama koje zapišete u skriptu na kraju kraja. Zato nije bitno što ja koristim fish, na kraju se koriste komande, pa šta ispadne, jel? Recimo, zašto bi... Mislio sam, možda mogu na brzinu da rešim zašto mi se ovaj enter ovdje pojavio, ali ne mogu, nisam pametan. U svakom slučaju, kada skriptujete, ovo će biti informacije koje čitate. Konfiguracijni failovi koji su vam u etc, neke outputi nekih komandi i treba pametno da ih iskoristite. Sad, što se tiče izvora podataka, ima jedan. Ovo radi na jednostavno da će ovo da sam trčka sve. Ima taj sistem koji ne znam koliko ima ima, ogromno je. Mislim da je blizu bio još veće nego što je na Linuxu. Boga pita. Nemaju iste implementacije, ne čuvaju iste stvari i to je ok jer taj deo nije POSIX-om regulisan, to je baš striktno operativni sistem. Ali, može da vam kaže gomilu stvari. Jedna stvar koju može da kaže je, ajmo primjer, snd. Tražim šta to ima od nekih sound uređaja. Sad, ova informacija baš nije nešto mnogo korisna. Ali, ne pokazujem da bude korisna. Treba mi trenutno puno različitog teksta koji na operativnom sistemu nešto znači i treba nešto da uredimo sa njim. Jedna stvar je pretraživanje koja se radi kosom crtom. I sad ako tražite snd, to je sasvim ok. Ali recimo, hoću da tražim ovo tačka snd. Da nije ono što je bilo malo pre, da inače sa n se prelazi na sledeće, sa veliko n se prelazi na prethodno. Znači neće ovo device space nešto, nego hoće ovaj hv tačka. I ajde recimo samo hoću s n d da selektujem. I nekim čudom da ovdje je ovo. Razlog za to je zato što ovaj regex važi i u lesu. A tačka je specijalan karakter, tačka znači bilo šta. Tako da ovdje dobijemo bilo šta plus snd, pa je to ovaj
to je ovaj space ovdje. Ali šta ako ćete baš tačku, pa ako se crta kaže ovo što slijedi, nemoj smatrati specijalno. I onda ćete naletati na ovakvo nešto. Ovo je ovo radi. E sad, backslash je jako, jako zanimljiva, zanimljiv karakter. Jer backslash za mnoge stvari kaže nemoj smatrati da je specijalno. Vidjeli ste da, ne znam, onaj rep sa backslash s, nekako menja bitnost sljedećeg karaktera. Recimo, ako bih ja ispisao ovo nekako što mi sada ni ne da, jel? I problem je u tome što sam ja rekao sljedeći karakter nije ono što ti misliš da jeste. I kaže, ok, dobro, to onda nije zatvaranje nalavnika. Kako da napišete backslash je da napišete zapravo dva backslash. Kažete jednim backslashom sljedeći nije specijalno i onda vam to ispišete. Ako uradite ma neko, ima ovdje lista šta sve može sa backslashom da se uradi. U slučaju echo, ali je dosta čisto, dosta je slično u ostalim programima i zato nam je bitan onaj POSIX. Pa, možete da, recimo ima horizontal tab koji ne radi ništa. Ne radi ništa zato što nisam dao ovo je. A sad još manje, još više ništa ne radi zato što ne možete da vidite da je ono radio zapravo tab. I onda, jel, kada čitate ovaj echo, ova lista ovih backslash nešto je ima smisla. Može da se uradi nešto sa njima. Većina važi za less. Tačnije, nije toliko glupo je da imate u lessu tab. Jel? Ali backslash ćete tražiti kao jel, echo, nešto, slash, less, pa da možete da tražite, ne? I ono, gled čuda, nađe ovu prvu liniju, samo što ne, tab je, jel, kako da kažem, transparentan, pa ne pokazuje se nikako, jel. Ali neki put vam treba, na primjer, najde mi sve tabove u fajlu. Recimo sve što uvučemo je jedan tab, možda je specijal. Lista ovoga, ovih stvarčica može da ide do beskonačnosti i ljudi su to skontali i oni su ostavili ove specijalne simbole, specijalne nizove backslash nešto, mislim na ovaj 0x, gdje vi možete da mu kažete e, bilo koji bajt. Kad najdeš na taj bajt, da li imam karakter ili nekav brrrr, nije bitno. To ovako se obelažava. Istorijski problem je što nisu sva slova predstavljena u svim sistemima isto, i onda vam je istorijski omogućeno da tražite bajt, ako baš morate, da ne idete toliko nisko. S ovim bi za sada završio, nastavit ćemo sljedeći put i bit će malo interaktivnije. Nadam se da ću pokazati da ovo
Znači, osobeniti da ovo muljanje teksta je moćan koncept, nadam se da ste kroz pipe videli da se da je moćan koncept. Probajte sa pipe-ovima svašta, a sljedeće predavanje će vam pokazati da pipe ne može sve i da mu treba pomoć. Ostajte zdravo.